Tačnije, nadrljao si. Ceca ili Jeca? Eto. A šta sam bio, znači sad da znam... Pritom, ovo su pitanja sa I Instagrama. još smo probrali, prva emisija nije lična, nego... Znaš šta je najjače? Evo, Čekaj, ne mogu nek te da zatvori. Ceca ili Jeca, dobio si pitanje konkretno. Znaš šta je najjače? Kunim ti se. Da čujem Azru, spremni smo za ček. Ajde, struganje. Bili smo baju u onom, bili smo u apartmanu, ono... Ti i Ceca? Ne, bre, nego ja i Ognjen. I pričam, odiš ti i ja nešto pričao sa Cecom, vam tamo, i ja kažem, pazi ovo, kažem, ide u emisiji pitanje za Desingiricu, Ceca ili Jeca, evo, kunem ti se. Dobro, ja sam tačno znao... odgovor. Ja sam tačno znao... A gde je ono da se jede ovo? A sad sam sklonio da ne spaljuju. Ajde, Ceca ili Jeca? Šta ako je Zorica mogla nakautirati Viki? Hajde i ti sad izjasni se. Ne, ja Ceca Cecu duže znam nego Jecu. Duže znam i bolji sam normalno sa Cecom nego Jecom. Ja sam Jecu tek sad upoznao i ostalo. Ali mogu da kažem da nikad Ceca, kad me Jeca hvalila, nikad nije rekla ništa stvarno loše što se tiče Jece, ali Ceca mi je nekako tu pri srcu. Je li te hvalila neka Ceca? Jeste. Javno? Jeste. I branila, čak i u svojoj emisiji to jeste. Bravo. I Jeca i Ceca. Znači, ja imam dupli boost, Bajo. Kapiraš? Ali niko nikad nije što se tiče mene... Tebe u stvari svi vole. Pa mene vole, jebi ga.